Razmišljam o svemu. Jako mi je loše, bolesna sam i nisam u mogućnosti da preuzmem brigu o Aninoj deci. Ne mogu da brinem ni o jednom, a kamoli o sva tri deteta, kaže za medije Milanka Ljubičić, majka Ane Volš, za kojom se traga od kada je nestala u novogodišnjoj noći u Americi. Majka nestale Ane kaže da joj je svakim danom sve teže, da još uvek veruje da će konačno dobiti pozitivnu informaciju o Ani i da će joj se ćerka javiti. Kaže, brinu je poruke koje je Brian slao, ali i nove informacije o istrazi nestanka njene ćerke. Ja nikada nisam čula nešto loše o njemu. Razmišljam sve vreme šta se dogodilo. Sve ono što se objavljuje čujem prvi put i ne znam više šta da mislim. Samo želim da se pronađe moja ćerka, priča Milanka i dodaje da joj niko nije javio ništa oko Anine dece. Jako sam bolesna i nisam u mogućnosti da prihvatim tu odgovornost. Ne mogu ni o jednom detetu da brinem, a kamoli o sva tri. Pogotovo što ne pričamo istim jezikom. Oni ne znaju srpski, a ja engleski. Hoće li Anina sestra preuzeti tu ulogu, ne znam. Ali sada čekamo da vidimo zvanične informacije američke policije, kaže sa teskobom u glasu Milanka Ljubičić, majka Ane Volš. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.